I zdravo ljudi, evo još jednog klipa sa sređivanjem Peugeota. Evo vidite, danas je poprilično kišno, grozno vreme, nadam se da kiša neće pokvariti sam zvuk. Ovo, da ćete me čuti, pre svega ajde kao i uvijek da kažem da ako vam se sviđaju ovakvi serijali, podržite to uz jedan like na video, podržite tako što ćete se pretplatiti na kanal i zapratite Autoanalizu na Instagramu gdje možete vidjeti dosta nekog dnevnog sadržaja što se tiče sada konkretno Peugeota. I ajde da krenemo odmah šta sam ja to radio do sada. Pre svega vidim da me ljudi sve češće pitaju kao pa da li ćeš biti u minusu. Nemojte te stvari da me pitate jer ja ovaj težo ne sređen sada da bih zaradio na njemu ili da bi pokazao kako da, ne znam, za male pare nalickate auto i da ga preprodate. Znači ovo sve što radim jeste da pokažem kako neko može da sredi svoj auto. Sad naravno, ja sve to zguram sada na nekih mjesec dana i onda to izgleda kao neko preveliko ulaganje, što i jeste. Ali kad neko kupi auto koji ne planira da proda odmah, nego da ga zadrži neko duže vreme i ako hoće malo da kažem poboljša sam užitak u vožnji sa nekim stvarima, on uzme pa sa jednog mjeseca odradi jednu stvar, pa za tri mjeseca kad skupi pare drugu stvar, pa opet. Tako sam ja svog Golfa, znači ja sam Golfa sređivao 2-3 godine, bukvalno kad skupim neke pare onda sam i ulago. Tako da niko nije naravno normalan, to jest lud, da sad ne znam ubaci multimediju od 260 evra i da stavi auto na oglase posle 10 dana. I nikada te pare ne mogu da se izvuku posle pri samoj prodaji, ali te pare se isplate kroz sam užitak u vožnji, eto, mislim svakako da vredi, jer niko meni neće sada platiti, ne znam što sam ja za mog Golfa, ne znam, ubacio lupam, mate za stakla što imam 150-200 evra, što imam, ne znam, projektore 200 evra, što imam, ne znam, dva para alufelnisa, dva para skoro novih guma, što je 1000 evra, ne znam koliko, tako da to meni nikad niko neće uračunati, ali naravno takvi automobili ne mogu baš ni da budu, da imaju neku cenu kao i neki auto koji nema ništa toga, tako da, eto, ti automobili svakako treba da imaju i malo jaču cenu, ali daleko toga da će vam neko platiti sve ono što ste uložili. Naravno, kroz ovaj serijal želim da vam, eto da kažem, prenesem iskustvo kako je posjedovati određeni automobil, koji su specifični kvarovi, kako je dostupnost delova, sve ostale neke bitne stvari koje bi vas zanimale da hoćete da kupite auto, tako da, hajde da vidite sada šta sam radio, dosta toga urađeno u nekom prethodnom periodu. Ne vredi, morao sam da stanem, vidim da mi ova kiša kvari zvuk, tako da neće biti to. Da krenem ono što sam radio u prethodnom periodu. Prvo sam bio kod prijatelja s Titanijuma koji su i Peugeota isto kao Alfu preporodili, znači rađeno je poliranje spolja, dubinsko pranje unutra i sređivanje farova uz folije na farovima. Znači njih 6-7 su radili na auto, bukvalno ljudi, mašinerija, ja nisam ni stigao da pohvatam da snimim sve, jer dok snimam jedno kako radi nešto, ovaj drugi već završio svoj deo, tako da, eto, još jednom sam se uverio koliko su profesionalni u svom poslu i jako mi se sviđa kako su odradili Peugeota. I hajde pogledajte ukratko kako je sve to teklo.
Peugeot je završen, izgleda fantastično, tu sam sa Stefanom, glavnim i odgovornim. Stefane, evo završili smo Peugeot, meni izgleda fantastično, dobio je sjaj, sad ću, ti ćeš, ovaj, da kažem, ti si stručni, ali evo moj neki komentar ovako, skroz u jednoj boji, onda nekako sada dodatno poprimio taj neki sjaj. Kako je bio za rad? Pa generalno bio je okej, okay. Nije bio ništa, da kažem, u lošem stanju, nije bio zapušten, nije bio toliko avarisan, da kažem. Generalno jednostavno poliranje je bilo sasvim okej okay i za ovu boju u dosta slučajeva jednostavno poliranje završava. Da, siva boja je to. Siva boja je dosta zahvalna boja i to je veliki benefit. Super. Evo pozadje da vidimo kako je to ispalo, odlično. Sija ceo auto, čovječ. Ja sad kao ono, hvalim ga da ga prodam što bolje, ali to je. Unutra, isto odlično. Vi ste ga fantastično odradio. Sedišta su bila malo pravija, ali generalno su se... Izvukli su se bez problema. Da. Čovjek je vozio decu, pa vjerojatno zbog toga. Hajde vidimo i se ovdje sa vozačeve strane. Ipak je to najbitnije. Uključimo osvrha, hoće, evo, radi osvjetljenje, lepše ovako. Ovo mi sviđa kako se izvukli, pogledaj, ovo je bukvalno novo, ovo je novo. Bude malo zamršćenje, jednostavno se svakodnevno... Nema nekih ugrebotnih, sad je stvarno došlo od izražaja, pogledaj, ovo je nova su vrata, bukvalno. Super, sedište dobro, dole ste podove ste sredili. Reci mi koliko košta sad ovaj paket, koji je ovaj silver paket? Ovo je silver paket. Je li to po boji auta, ako je silver, onda je... Dobro. Ima tri kategorije, mali, srednji, veliki, ovaj automobil spada u srednju kategoriju i cena za njega za silver paket je 180 eura plus PDV, što dođe na 210 eura. Dobro. I vi ste mi odradili plus folije. Mene ste častili gratis farove i to sa ovom kvalitetnom folijom, tako? Jeste, sa kvalitetnim folijom. Inače, cena za poljenje farova sa ugradnjom folije je 10.000 eura sa kvalitetnjom. Sa kvalitetnjom. Jeste. Da, ima i jeftinije varijante, dobro. I častili ste me ove okvire, tako da neću stavljati ove moje. Svakog pogodođe. Jako je napolju 5-6 stepeni i smrzli smo se, iskreno, ja sam se smrzao dok smo bili napolju, nešto dobro, unutra ovdje tople, fine. Radite zimi, dubinska? Jeste, radimo zimi, dubinska pranja, stvarno nije nikakav problem da je zima ili leto, auto može da se osuši. Znam da ljudi izbjegavaju kao zimi, znaš. Jeste, izbjegavaju, boje se malo da se ne osuši kako treba, da se uspredi, ali generalno kod nas nije problem, mi možemo osušimo auto da bude 100% suha, da se kada se prada? Pa da, vidim da je sad ovaj su, sve super. Sve super. Ništa, Stefane. Ja da se rukujemo ovako. Hvala. Hvala, Nemanja. Hvala. Vidjeli ste kako je to proteklo, sve odlično, a tog istog dana, dakle pre Titanijuma, bio sam kod prijatelja koji rade dekarbonizaciju i na njihov jedan jako zanimljiv predlog, ja se toga nisam setio, odlučimo, apropo čitave priče o tome, no, trenutno zagađenje u Beogradu, da je najzagađeniji grad na svetu i da u stvari motorna vozila učestvuju u najvećem nekom udelu u tom zagađenju, predložili su da odradimo na tehničkom pregledu merenje izduvnih gasova, odnosno koeficijent apsorpcije svetlosti, to jest dimnosti, pre i posle tretmana dekarbonizacije. Pogledajte kako je to prošlo, ja sam se iskreno iznenadio. Ajde. Ajde. Šta sam, nema ništa, 0.4, a? 0.39. A koliko je bilo, 1.18 bilo? Da, pa da. Po nešto su samo, imaš se. 0.39. Super. Kao što ste vidjeli, pre dekarbonizacije koeficijent apsorpcije svetlosti je bio 1.18, što je također jako, jako dobar rezultat. Verujem da je za to zadužen EGR koji nije skidan, koji je na motoru. A posle dekarbonizacije se to spustilo na samo 0.39, ako se ne varam. Ili tako, jeste, znači 3 puta manje, ja sam se iznadio, nisam verovao da će toliko da se spustimo, rekao bit će možda nekih 0.80,
9 i eto, još jedan, eto da kažem, pokazatelj kako, to jest jedan način kako mi sami možemo da doprinesemo smanjenju zagađenja vazduha i kada su u pitanju ovi stari automobili, da duše prosek starosti automobila u Srbiji je nekih 18 godina, ovaj moj je 16, što je dobro, znaš, ono kao bolje od proseka, ali opet i to ispada svakako jedan od starih automobila. A što se tiče same dekarbonizacije, što se tiče motora, isto kao kod Alfe, prvih par metara bukvalno kad krenete da vozite auto posle tretmana, osetite bolji odziv na gas, osetite da motor mirnije radi, osetio sam poprilično bolja ta neka međubrzanja i koliko sam do sada proverio, spustila se potrošnja, bare malo. Dalje neke stvari koje sam odradio još ranije, nego ih nisam stigao da ih ubacim. Bio sam kod mog komšije Veljka iz Požarevca, pa smo kod njega zamenili spoljni senzor temperature koji je na desnom retrovizoru, nije bio ispravan, temperatura je pokazivala 64, sad pokazuje sve normalno, evo pogledajte kako je to teklo, nije baš tako lagano, treba tu da se dosta toga skine, pa pogledajte kako je teklo. Zamjenski retrovizor radi, ali šta je problem? Zamjenski retrovizor nije elektrosklopi, pa ćemo sada senzor da prebacimo na ovaj njegov fabrički retrovizor da bi zadržali elektrosklapanje. Nemojte će da upalimo. Skinuli smo se ovo koji sam kupio, stavljamo sve na fabrički. Nego što mora se letuje, nisu upravili da se to menja. Ha. Nema jack. Evo, spojili smo ovaj prepravljeni retrovizor da imamo, da. Samo da probamo pa. Da, probamo, radi. Da, radi, evo, nikad nije spuštio ispod 64, evo sad već na spuštio 38. Evo ga, senzor postavljen, kao novo, evo tako. Tako, idemo sad da montiramo. Vidjeli ste kako smo to rešili, također ja i Veljko smo zamenili ovu konzolu ovde za elektropolizače, elektroretrovizore, nisam mogao s ove strane ovde da otvaram ni suzačev prozor, ni ova dva zadnja prozora i bilo je onako pogrebano, nešto polomljeno, zamenili smo, stavili smo novu, nije neki posao, nije toliko teško, ali evo pogledajte kako se to menja. Zadnji odavde ne rade i desni suzačev ne radi, znači su funkcije sve ispravno, samo ovi tasteri su... Ovo je izlomljeni šta već, i evo je nova konzola, plus znači ima i elektrosklapanje, to se, znači kada se na dole povuče, vidite, radi sve super i sad ćemo da menjamo to. Ajde stavi ga tu pa da probamo. Da. Ovaj radi. On tu sad ima automatsko. Ima, da, ranije nije radilo ovaj automatsko, da. O, spušta. Radi automatsko. Spušta, joj. A zadnje? Opa, ima automatsko. Ekstra. Radi sve. I da imamo sklapanje. Ma da, radi sve. Vrhunski. Vrhunski. Odlično. Novo, lepo. Vidjeli ste to kako smo zamenili, zatim smo ja i Veljko zamenili ovo, promenili, to je kućište na ključu. Bilo je ispravno, radilo sve, ali bilo je onako ishabano poprilično, bez veze, pustit ću vam neku sliku. I zamenili smo kućište sa, vidite, pustit ću vam, kažem, neku sliku, stavljena nova baterija. I čak je Veljko predlagao da odradimo i onaj skakavac, bukvalno da Peugeot ima ključ kao da neko 2015-16 godište mnogo lepo izgleda. Nego rekao daj, ajde da ne preteramo, da se ne glupiramo, to je onako košta poprilično. I onda smo zamenili ovo kućište, promijenili smo i bateriju. Ono što je jako bitno jeste da se zameni sam čip koji je u ovom ključu, u kućištu, jer mnogi zamene sve, a zaborave kuk ovaj čip da premesti i onda dođu i neće auto da upali bez čipa. Tako da eto, kažu ovi sa Peugeot foruma, da pohvalim ljude sa Peugeot grupa i to, mislim, eto, popravili su se, evo sad stvarno, posebno pozdrav za Dušana, koji je jedan od admina na Peugeot grupa Srbije, kako već ide, koji je stvarno tu u svakom trenutku, dosta stvari su mi bile neke nejasne, tu je uvijek da mi pomogne.
Ono što još radimo ja i Veljko jeste da ćemo zameniti kućište ovo, evo ga ključ, malo onako izgreban, nije loš, ali evo stavit ćemo novo i ono što mi je bitno da zamenimo bateriju zato što bukvalno mogu da ga otključam samo na par metara, baš onako da kažemo slabilo to i ono što smo hteli jeste, vidite, on radi ovo, dečko, znači može bukvalno ovaj ključ da pretvori da bude ovakav, kao da imate neki Peugeot, ne znam, iz novi Peugeot, star par godina, jako dobro deluje u ruci ovaj ključ, ali pošto sam već dosta para uložio u ovog Peugeota, ovo ćemo ostaviti za neki naredni auto, a sada ćemo zameniti bateriju i zameniti samo kućište. Još nešto bitno što sam uradio, jeste vidjeli ste, to je svega kako smo odradili, vidjeli ste da sam zamenio blender, nije radilo, znači imao sam grešku za airbag, svetila lampica i nije radila sirena, zamenio sam blender, dao sam 50 evra, sirena je proradila i onda sam i sa Veljkom pošto moralo, dakle ostanje da kažemo, ostanu memori ona greška, morali smo dijagnostikom da isključimo grešku, ali dakle sada je sve regularno, vazdušni radi, ali ono što je opasno, što hoću da naglasim, jeste da mnogi, to je sveći, mislim, parim tako kažu, da mnogi ne kupe taj blender ili šta već treba, nego na nasilan način ugase, prespoje nešto i ugase greško i vi dođete, kupujete auto, vidite sve u redu, kao nema nijedna greška, ništa ne svetli, super, kao, znaš, a u stvari, ne daj Bože, u slučaju sudara, negde vazdušni se neće otvoriti, po meni je to kriminalno i... Ne kažem, dragi ljudi koji radite sa automobilima, uvoznici, autoplacevi, ne znam, nijema preprodavci, nemojte takve stvari da radite, nemojte da se igrate sa tuđim životima, tako da i meni je možda bilo lakše, kažemo, daj pristoji to, dam nekom ono 50 eura, ne da se zezam da idem, ne znam, gde sam išao u Vrčin, da kupujem, nalazim blender, pa menjaj, pa gasi, pa svašta nešto, tako da... Eto, nije zigranje da se tek tako isključi vazdušni jastog. Dalje, umeđu vremena su stigle i tipske patosnice za Peugeota i to ne bilo kakve, nego ta patosnice koje su dobile nagradu od Autobilda za dizajn i kvalitet. Gledling je proizvođač, znate kako je suživo, znači ta guma je onako mekana, baš onako prijatne, ove su sa aromom vanile, baš onako odaju utisak kvaliteta, tako da hvala Davidu koji je poslao i imate link dole u opisu klipa ako želite iste takve patosnice samo za vaš auto. Također, umeđu vremena su drugari Gori Milovca koji rade kvalitetno LED osvjetljenje, poslali LED osvjetljenje za Peugeota, evo pogledajte kako sam ja to ugradio unutra, tablice i mogu reći da uveče sada poprilično, to je mnogo bolje osvjetljenje u samom auto jer ono fabričko baš onako slabo svetli, tako da sviđa mi se kako ispalo svetli, brevi, evo pa da vidi si sada, evo pogledajte kako sam ja to ubacio i kako svetli.
dalje jedna moja majstorija, jedna glupost iskreno, ali nevjerojatno koliko tu lepša sam auto, posebno same felne čepovi, oni za šrafove na felnama, evo pogledajte kako sam kako to izgleda kada se postavi, neću da kažem kako sam ja to postavio ja umeće, pogledajte kako to izgleda pre i posle, verujem da će vam se svidjeti. Umeđu vremenu sam očistio malo i motor i to baš onako na brzinu, prečistio ga, nisam teo da ga da perem detaljno jer, eto iskreno, baš je suv motor, to mi se sviđa i ne volim svež oprane motore pred prodaj automobila, tako da eto, čisto sam ga prečistio malo. Ono što je ostalo jeste da očistim Egger ventil, objasnit ću vam u narednom klipu i zašto. Ostalo je to da treba zamenim ono treće stop svjetlo na vratima, na gepeku, znači ne može nigde da se nađe, ja sam milion oglasa zvao. Kogod je oglasio, pozove i kaže prodato, to čim se dobije odmah se proda, čak ljudi naručuju unapred kao je čim kao na foru dobiješ ti mi javi, jer valjda svima puca i onda svi traže i baš ne može da se nađe, ali evo čovjek mi je obećao, to je poslao mu podatke da će mi sutra ponedeljak da će mi poslati, kaže da ima, da je zdravo, sad nadam se da neće poslati neko polovnjeno kao što je moje. Također trebalo bi sirenu da zamenim koja radi, ali evo, malo je promukla, čujete, malo je promoklo, ja bi to zamenio. I ostale su još neke sitnice i tamo ću to u narednom klipu da vidim da pokušam da spakujem i tamo ću tada da vam otkrijem i da vam kažem koja će prodajna cijena biti Peugeot, jer eto, polako privodimo kraju. I mogu vam reći da sam se navikao na Peugeot, boga mi, ja vozim ga već koliko, 15-20 dana i posebno sad ova tu multimedija, nekako mi užitak u vožnji još bolji, sva onaj Mac na auto za vožnju i lepo ide, nije neki potrošač, znači meni neki prosjek između 5,5 i 6 litara, ono kombinovano otvoreno i grad, to je to. Vidimo se do narednog klipa, pozdrav!